Postoji jedna devojka na ovom mom trenutnom poslu koju obavljam, koja je arogantna. Arogantno se postavlja, arogantno se ponaša prema meni, pa možda šta je ima 23, 4, 5 godina. Prvo, ne znam, možda sam i ružan, možda sam i antipatičan i po ponašanju i po činjenju i delovanju, ali nema ono osnovnog ponašanja koje je mogla da nauči iz kuće, koje je mogla da nauči od roditelja, ali verovatno i ni roditelji nisu nešto, Bog zna kakvi, čim se ona tako ponaša. Konkretno, 1. maja, 1.5. kad sam ja častio povodom prve plate na sadašnjem poslu i u pauzi seo da pojedem nekoliko ćevapa i kobasica i fileo pileći i sklonio sam stolicu uz rafove, ona je drčno rekla: "Pomerite se, nemojte da vas zaobilazimo tu na sred, pomerite se sa sredine magacina, nemojte da vas preskačemo ili zaobilazimo." Ej, ja se pomerio do rafova, to je čist bezobrazluk. Mala je, mlada je, čist bezobrazluk. Tu je jedna greška. Onda druga greška. Danas. Ja kad sam dolazio, oni radili nešto na, skupili ofingere na sredini i zakrčili taj prolaz. I ja rekao: "A vidi, kao koleginica mi prigovara što sam ja bio na sredini, a vi na sredini." I kao, ona se tu prepozna, kao druga koleginica, ko je to? Ja rekao: "Dotična." I ona kaže: "A ja sam." "Pa mi radimo, mi ne blejimo." Ja rekao, ono, malo povišenim tonom: "Pa ja ne blejim, ako dotična bleji." Ne, nema uopšte ponašanje prema starijima, prema pozi, makar da poštuje moje godine. Nema tog, to je zapušteno, to misli da je gordo, to misli da je posisalo sve znanje sveta, tako da, ne valja. I ja sam razmišljao sinoć, kad mi je prigovorila, ja uzmem jedan onaj Jaffa keks, Jaffa biskvit. I kaže: "Ja, pa što ne pitate čije?" Jo, rekao: "Jebate, ja mislim se jebate bilo tri tih Jaffa biskvita, pa neće da propadne za tri Jaffa biskvita." Ja kad donesem, ja kad dam, ja počastim otrca i ne gledam ono kao ko će šta gde jesti. I to, pa neće da propasti za tri Jaffa biskvita. Kupit ću tri Jaffa biskvita, tri kutije Jaffa biskvita. Sad opet kad častim prvog šestog, prvog juna, ili drugog, znači kad bude vikend, da bi što više se častilo tih radnika, kolega, koleza, tako da razmišljao sam sinoć kako da reagujem u ovoj situaciji, da li da joj kažem u lice: "Šta ti imaš protiv mene, ja sam ti ružan, ti antimačičan, moje ponašanje ti se ne sviđa." Ali ona ćuti pa ćuti. Ali okej. Mislio sam i da sačeka menadžer, pa da je pozovem. Direktno na raspravim kod menadžer: "Šta ti imaš protiv mene, šta? Smiri se ili objasni šta ti imaš protiv mene." Ali, evo sad, malo pre sam odlučio da ja budem ja. Odnosno, drugim rečima, da nastavim samo, evo i sad kad je odlazila sa posla i s mene,
i kažem doviđenja, svako dobro. Ona ćuti mrgodno, ali ja ću da nastavim da budem ja, znači doviđenja, svako dobro, dobar dan, sretan rad. I samo lepo mišljenje, lepo stvaranje vizija, lepo ponašanje, lepe reči i lepo, lepi postupci. To je, ja radim to zbog sebe, ne zbog nje. I nikog drugog, samo zbog sebe. Jer tako se, tako i ti možeš vrlo lako, drugaru, drugarko, momče, devojče, jer tako se stvara i brzo dolaziš do momenta uživalačkog načina života. Lepim ponašanjem, lepim rečima, lepim mišljama, lepim vizijama, pošteno, pravedno, iskreno, istinito, veselo, radosno postupanje, učtivo, pristojno, ljubazno. Može to svako, možeš i ti, dragi drugaru, drugarko, momče, devojče, lako, prelako je. Ti, ovoliko ti fali. Pa čak i ti, koje se ljutiš, koje ćutiš, može slobodno, lako da dospeš do uživalačkog načina života, ali ja dajem samo savete, ja ne činim ništa i ne pričam ništa i pod moranjem, da me bilo ko prati. Jednostavno, nenasilno ti ja kažem, nenasilno ti ja kažem i prenesem nesebično svoje spoznaje i svoju priču i svoju nauku, a ja bih volao da je prihvatiš, jer tako ćeš što pre biti u uživačkom načinu života, ali ako to propustiš, propustio si uživanje i radovanje i radost i veselje, kao što ga ja imam. E, to je to. Znači, hvala vrlo na slušanju, praćenju, čitanju, gledanju Mikroben TV, Motivar, svjesnosti kanala. Hvala vrlo, vidimo se, svako dobro.